nekoliko je razloga bilo što u prošloj i ovoj godini nemamo one velike investicije kao što smo nekad imali od 40-50 miliona, sada smo tu negdje na oko 20 miliona, ali nam nisu potrebe jednostavno velike, znali smo da ide ta primarna separacija, znali smo da ćemo dobiti ta 3 kamiona, da ćemo dobiti neke kontejnere, kante, sve smo to već pominjali. I onda nismo išli u kupovinu tih vozila, pošto ćemo, jedno smo kupili prošle godine, dakle sada sa ta 4 vozila idemo u tu primarnu separaciju, mi ćemo imati 14 ili 15, valjda su 14, možda su i 15 autosmećara. To je ogroman, ogroman broj. To je broj koji otprilike treba Kragujevcu, znam svoje vremeno kada su imali probleme pa su o tome pričali. Tako da nam nije bila potreba da tu ulažemo, imamo i druga nova vozila, imamo i građevinske mašine nove, cisterne su nam poprilično nove. Potrebno domaćinski posao, ako ima, ima. Ako znali ne... smo zbog COVID-a, nismo znali da će doći do rata i svega onoga u Ukrajini i u celom svetu, ali smo išli obazrivo, a i nije nam trebalo. Dakle, jedan razlog je ovo, pa smo išli obazrivo, a drugi razlog je nije nam bila neka preka potreba. Tako da smo sad imali neke manje investicije, radili smo evo, solarnu elektranu. Da, bravo, to je odlično. To je trošak u jednom trenutku, nadamo se da će to posle biti ušteda. Je počelo da vraća to polako ili... Pa još nije, još smo u procesu dobijanja odobrenja od elektrodistribucije da to priključimo na sistem, ali će uskoro, ja se nadam, da to krene. Tako da nismo imali, kažem, velike investicije, investirali smo u sređivanju tih grobalja, u nabavci neke sitne opreme i sve u stranu. Parking servis je dobio onu mašinu. Da, kupili smo neku lepu kasačicu, kupili smo onu mašinu za obeležavanje. Za obeležavanje? Da, manja investicija, ali ipak je ona 3 miliona, tako da i nije mala. I zato nam je, evo kad ste to pomenuli, zato nam je obeležavanje ove godine išlo mnogo brže, evo mi smo završili. Ostalo je sad to malo nešto oko škola. Ranijih godina smo to završavali tek nekad u septembru, sad je juli mesec, ja smo išli sa dve mašine, ovo je pokretna, brza, nije ono samohodno, nije ono da je neko gura da hoda sa njom, već ima svoj motor. Tako da, eto, ima efekt, ali, kažem, to su te neke sitnije u odnosu na one kamione, sitnije investicije, ali sve je to 3 miliona, 3 miliona. Dinar po dinar, kad već pogledamo... Generalno ćemo opet biti na oko 19.